ni znanja. Što se tiče studija, gospodine Korlet, vi ste poznati po vašoj stručnoj izjavi da je Torkret 30 cm debel, koji ste izrekli u jednoj TV emisiji, čestitam vam na tome. Znate, da, tema je. Prema tome govorimo o studijama i tko je dobar u svojoj struci, da ste... Sam rekao da je Torkret debel 30 cm. Torkret sloj u Titušu je 30 cm. Nije točno. 30 Nije cm. I samo još jedna nevezana ono, digresija, da to je ovaj Torkret za koji me optužujete da sam rekao da je Torkret, dozvolite mi, dakle, debel 30 cm, ne, nisam to rekao, nego smo nas dvojica bili u otvorenom. Dakle, Torkret sloj u Titušu je 30 cm. Nije točno. 30 cm.